Da, odavno ovako nije bilo puno. Još jedan dokaz da moramo da rušimo ovu salu, da pravimo veću. E pa dobro nam došli, vi tamo iz Niša i svi ostali tamo od ko zna kuda. Malo da se družimo ovde, družili smo se na pravi način, na najbolji mogući način na liturgiji. A eto kako su to i drevni hrišćani radili, a i mi, to takozvano agape, a to je ta ljubav posle liturgije, da se ne razbežimo svi ko pacovi, nego lepo da se malo vidimo, da se poslužimo, da se možda neki mladići djevojke upoznaju, pa možda neki kumovi se naprave, neki poslovni dogovori, neka prijateljstva. Nema ništa lepše tako da bude kroz liturgiju, uz liturgiju, posle liturgije, onako nadahnuti. I evo danas ovo evanđelje, pominje se Tiberijatsko more ili Galilejsko jezero, slično, ista stvar, koliko ja znam. I Gospod koji kaže Petru i ostalim apostolima, svojim učenicima, bacite mrežu na dubinu. To neko, kad čovjek čita, pa kao ako veli, kaže, pa da, dobro, logično je da ne peca, da baca mrežu u pričak, nego normalnu dubinu. Međutim, to je u suštini jedna duboka simbolika, jer ovaj svet, sve tako u plićaku neko nešto. Fačka. A prave stvari se nalaze na dubini. I mi hrišćani smo stvari pozvani ne da smandrljamo neku molitvicu ujutru uveče, nego da zaronimo duboko u smisao tih reči. A i ne može se brzo zaroniti. Ja znam, život je brz, mora da se radi, mora da se ide vamo, namo, deca, na trening, na sekciju, na hor, žena ovamo, muža namo, ili kako god već. Ali opet u suštini kada sabereš i oduzmeš, ipak je mnogo važnije kako ti je stanje u duši, a ne kako ti je stanje, da kažemo, u garaži ili ispod krova, da li imaš, ne znam, kakav auto ili kakvu mašinu za pranje veša supersonično na neke senzore, i da li imaš WC dasku koja se spušta hidraulično ili ako lupi. To je donekle bitno, ali mnogo je bitno kako je stanje duše, a to stanje duše ne može da se postigne, naravno da je stanje duše i u stvari stanje mira, koje rađa radost, a onda radost rađa ljubav. Znači, ne može se na brzaka. Naravno, ja ovde uopšte ne pominjem ljude koji se ne mogu. Mislim, to već sad im radim. Tu ne smem ni da pomislim kako je njima u duši, u njihovoj kući i njihovom umu. Ali ja govorim o nama, hrišćanima, koji se koliko toliko trudimo da živimo liturgijom i molitvom. E sad, liturgiju baš ne možemo da zbrzamo, jer to zaviše sveštenika, mada i neki sveštenici su onako malo. Ali, recimo, naša kućna molita zavisi od nas. I nije dobro da se to zbrza. Jer zaranjanje u dubinu molitve i smisla duhovnog života iziskuje neko vreme. Tako da, jeste možda malo teže da se ustane malo ranije ili da se uveče malo duže ostane, ali je velika blagodat, velika dobrobit od toga kada se u tišini, u miru, u tom trenutku se gase telefoni, deca se pomaze i poljube i kažu, slušaj sada, nemoj da praviš kramu ili izađi napolje, sad se tata i mama mole, to je jako važno. Sve dobro u našoj kući zapravo ide odatle. Tako da deca moraju shvatiti da je to centralni moment kad se tata i mama pomole. I da tata i mama to neće za 5 minuta da urade, nego možda i za dobri pola sata. I onda
posle 10-15-20 minuta, prvo 10-15 minuta to je gužva, svašta prolazi kroz glavu, utisci, lutaju misli, svašta se desilo toga dana, šef mi rekao ovo, ne znam, na ulici mi rekao ovo, psao majku ili ne znam šta. I onda, da kažemo, da se nadamo, zavisi od snage našeg uma, našeg duha, da posle 15-20 minuta se mi koliko toliko malo smiravamo i onda eventualno ćemo ući u malo dublju molitvu. A da ne pričam da je ona prava duboka molitva tek posle 3 sata. Posle 3 sata. E sada, sve zavisi ko je šta izabrao. Ja sam izabrao da idem na najdublju dubinu, do duše naravno ima i tekako monaha koji idu mnogo dublje od mene, ali na neku dubinu koja je meni data u ovom trenutku, a ranije sam išao na dublju dubinu kad sam živo u isposnici, pa sam i do 8 sati imao umno srdačne molitve u toku dana i uopšte svo vreme je bilo zapravo posvećeno bogomislio. I onda kada uspemo da savladamo to prvobitnu rasejanost, nervozu, neki neizdrž, znam da treba, ali mi je sve onako nešto, i onda to prođe, budite sigurni. Nemoj da vas to u početku pokoleba. To je borba, mislim. Da nije borba, zvalo bi se plandovanje. Ako je borba duhovna sa samim sobom i sa demonskim silama koje nas stalno nešto bockaju, onda kad prođe to inicijalno vreme, da je prošla ta prva nervoza, naravno, ne mora da bude. Neko ko je zreo, ozbiljano, nema nervozu od početka, odmah zaranja. Ali, kažem, to je ipak potrebna ozbiljna praksa za to. I onda dolazi to potanjanje u dubinu. U dubinu sebe, svoga bića. U dubinu svoga duha, svoga srca. Svoga uma. A um bi zapravo trebao da bude tu. Ovde je razum. On je operater. Idem preko ulice, gledam levo desno da me neko ne zgazi, zarađujem pare, gledam ovo, gledam ono. Ali um bi trebao da bude tu u srcu. I onda u toj dubini našeg bića mi zapravo spoznajemo i dubinu Božije ljubavi, Božijeg promisla, Božijih informacija, reči Božije, uputstava. To naravno nije sada, ne znam, nekim rečima, nego u duhu, u naročitom vidu misli, nisu to čak ni obične misli, to su misli koje Bog misli u nama. Te misli ne mislimo mi, nego Duh Sveti te misli misli u nama. I mi smo tada sigurni da je to Duha Svetoga i prihvatamo i mi krenemo onda da mislimo misli Duha Svetoga. I onda su naše misli čiste i naše akcije su ispravne i naši ciljevi su pogođeni i naši ciljevi su ispravni zapravo i korisni za nas. Tako da, to je vrlo ozbiljna pričica iz Evanđelja, da se kaže, pustite pličak, ostavite ovaj svet, neka se praćaka po pličaku, a mi idemo na dubinu da izvadimo debele i ukusne i hranljive ribe, a to su zapravo te Božije misli, kroz koje mi spoznajemo svoj život. I na tom Tiberijanskom moru, tom Genisaretskom jezeru, smo bili ovaj put. To vratili smo se pre nekoliko dana, bili smo u Svetoj zemlji, koja je zaista sveta, tu nema govora. I zamislite vi na ulicama Jerusalima, i to tamo negde oko ponoći, praznik je bio neki Jom Kipur, Kipur kako oni kažu, i pune ulice, lepo je to videti. Ali naravno, u svemu tome imaju ovi klinaca blejači. I mali blejači, vjerojatno su čak bili možda i naduvani, mali Jerusalimčići, vrečići, slatki, savremeni, lepi, moderni, kao i svi klinci u celom svetu. I sad ja sam njima neobičan, ne mogu da ocenim da sam musliman, da sam jevrejin, šta sam, ništa mi nije jasno. Tamo, u stvari vrlo malo ima ljudi sa mantijom i sa bradom, vrlo malo, ovi grčki popovi, oni skoro da ih nema, potkresane brade, čim završe liturgiju oni se skinu, tako da u stvari malo monaša ima, ja sam bio njima čudan, i prilazi taj jedan klinac, onako bilo ponoćno, smo se vraćali, ne znam, odakle su liturgije. I kaže,
odakle ste vi? Kaže mi, Srbija. I sad njemu to doma nešto znači. Ne? I sad svestan je on da smo mi tu došli, da posetimo Izrael, njegovu domovinu. Mali plejač, verovatno naduvan, u ponoć, on postavlja ovako pitanje. Da li bi naš klinac, negde u Beogradu ili u Nišu, u ponoć, naduvan, blejač, postavio tako pitanje. A on mene pita, sir, gospodine, da li vi mislite da je Izrael sveta zemlja? Ja kažem, definitivno. A njemu milo. Puno mu, puno mu. Ko bi od naše klinaca pitao nekoga, je li vi mislite da je Kosovo sveta zemlja? Mislimo tako tih. Znači, koliko je to jako kod njih. Koliko oni svi od početka do kraja ginu za svoju državu. A mi ovdje jedno čekamo da pijemo po svojoj državi, po svojoj naciji. Tamo, sad dobro i to je pretrano, ali negdje se nađemo na pola, kod nas je opet otišlo u drugu krajnost. Tamo, ja sam bio zaprepašćen, ono znao, ja sam mislio, ima kao, tamo mladići, devojke, svi idu u vojsku. 3 godine. Znači, klinka od 19 godina u punoj ratnoj opremi, sa neki, imaju neke puškice, neki mali automati, to je, ja ono, ne služio to nisam. Hekleri neki čoveče, to hekla, ja verujem da buši metar betona. Znači, to, samo da ga vidiš pa se smrzneš. Pa onda oni biber spreji, pancir, šlem i ovako te gleda. Na nekom punktu i to, znaš koji punkt, između Jevreja i između Izraela i Jerusalima. Gde se puca svaki treći dan. Klinka od 19 godina mrtva ozbiljna. Gde ste krenuli, gospodine? A iz koje ste adrese pošli? A gde ste krenuli? A koga imate tamo? Znači, sve od A do Š zna. I ona za 3 godine tu sazri ozbiljno. Tako i mladići. Posle toga su obezbeđenje na aerodromu, recimo. Na aerodromu Tel Avivu. Samo omladina. Znači, to isto. Gde ćeš ozbiljniju stvar nego na aerodromu gde pucaju bombe? Omladina, posle vojske, kada se potpuno sazriju, ojačaju i doktriniraju, onda idu tako na ta mesta gde su security. Znači, obezbeđenje, vrlo ozbiljno. Znači, mladići, devojke, 21, 2, 3, 4 godine, što ne može biti stariji ljude. Znači, zreli, ozbiljni, opasni, ali i relativno pristojni, mada ih ima. E sad, to je naravno krajnost. Ali hoću da kažem da je negde na pola. Bilo jako dobro se mi nađe. Sad, žena, baš devojke da je u vojsku, to mi je onako malo bez veze, ali da mladić ode u vojsku i da se toj vojsci nauče ljubavi prema otačbini. Ne da mu je otačbina London i Pariz i da tuguje kao ja, kao klinac. Eto, što se nisam rodio u Njujorku ili u Parizu, Londonu, nego eto u Beogradu. Pa sam onako zavideo tim mojim vršnjacima. Tek sam posle shvatio u stvari koliko sam prednost imao što sam se ipak na Balkanu dao. Ali, pitanje je i u to vojsku našu kad bi otišli, šta bi u ovakvoj konstelaciji našeg društva oni tu naučili? Ništa, naučili bi se nekom drugosrbijanstvu. Nego potrebna je patriotska država, patriotska vojska, kao neka što je bilo. Pa kad izađe na pistu, četa, voda, onaj starešina kaže, pomaže Bog! Oni, Bog ti pomoga! Takva vojska je potrebna u ovoj zemlji, koja će da voli državu, će da voli svoju istoriju, tradiciju, veru, da ima svog sveštenika koji će da ga ispoveda, će da na liturgiju, se pričesti dok je u kasarni. Ali dobro, tako, maštamo. Ko zna da će to tako nešto biti ovde, pošto vidim da smo baš... Da podižemo ispred Palate Srbije, maltene jednog od najbitnijih centara našeg naroda, podržemo raznobojne zastave tamo nekih bolesnih ljudi, dičimo se tim. Tako da, eto, bili smo na Tiberijatskom moru i baš me zanimalo je to stvarno, je to more ili jezero, šta bi, onda smo sišli ovako na obalu i liznuli smo ovako, videli smo da ipak slatko, nije slano, ali s obzirom da za tih 10 dana nismo mogli da postignemo sve što smo hteli,
A i nekako to mesto tu na Genisaretskom tom jezeru je u stvari bilo turističko. I tu smo malo se muvali, stigli smo rano, brodovi još nisu išli, sve je bilo zatvoreno, hteli smo pojedemo ribu kao i apostoli na Genisaretskom jezeru, ali smo shvatili u stvari da moramo da se vraćamo i da već rano krećemo zapravo za Egipat. Odlučili smo da idemo za Egipat na Sinaj. Tako da smo malo to videli, ali smo ipak videli jedno sveto mesto, to je tu blizu, to je planina Tavor. Na Tavor smo se popeli i pomolili smo se Gospodu da se u našim životima, do kraja našeg života, barem zadnjeg dana, da se preobrazimo i da postanemo zaista njegovi učenici. I bilo je to potresno, pogotovo meni monahu. Nama je preobraženje, taj praznik, vrlo bitan i nekako je monaški praznik. To preobraženje ljudskog bića do maksimuma i ta netvarna svetlost koja je sijavala iz proslavljenog Hrista u tom trenutku. I postoji dan danas, a i u istoriji su postojali sveti ljudi, svete žene, koje su dostizale taj stepen dubine duhovne, da su se uključivali u emisiju energije Duha Svetoga i da su bivali energetizirani, kao što neki idu na neku energetizaciju, jedna, po nekim rekima i ne znam šta. Ovo je prava energetizacija. Kada ti se duboko priključiš na emisiju energije Duha Svetoga i gde su sveti ljudi svetleli, bukvalno svetleli, u preobražaju, znači negde su se upodobljavali Sinu Božijem, Logosu koji je na toj planini Tavor zasijao u toj svetlosti. I to je bilo potresno i divno. Međutim, tu u tom manastiru nešto, monahinje baš nešto nisu bile raspoložene, su bile nešto nervozne. I mi smo trebali da snimamo i tu. A ne može nikako, ne može, ne može, ne može. Tu je bilo tako neka internacionalna ekipa, Grkinje, Rumunke, ne znam ja šta. Nešto vidimo u tom grčkom monaštvu. Ton. Ton. Ton u tom elitizmu. Prvo su Jevreji potonili u elitizam, prihvativši pomisao da su izabrani narod. I jesu u jednom trenutku bili izabrani, ali nažalost nisu prepoznali Mesiju. Nešto je samo to, kako su ga ubili. Njima je došlo, prvo je njima došlo. I onda su kasnije, prihvativši tu pomisao da su elita, da su izabrani, mnogo pogrešili u životu. Tako sad tu i Grci rade. I pokušavaju da budu neka vrsta izabranih hrišćana, pa i Vaselinski patrijarh potpuno otišao u tom pravcu, pa je napravio grdnu muku i saučestvuje u ono što se danas dešava, usuđujem se to da kažem. U Ukrajini je prvi priznao nezakonitu raskolničku ukrajinsku crkvu, pa im je tu dao malo krila za sve ovo što se danas dešava. I ne može to da prođe nekako nekažnjeno. Znaš, kad ti, a svi su pristali uz njega. Sve grčke crkve, osim, eto, hvala Bogu, jerusalimske. Ali i oni negde pristaju, nego eto, drže taj stari kalendar i gubi se blagodat. Gubi se blagodat. Gubi se smirenje. Znači, naravno, ne svuda. Sad ću da sebe demantujem, ali to kad smo bili u grobu gospodnjem, crkvi groba gospodnjeg, ono, to je svetinja na svetinjama, tu je tako, i sad bila je ta ponoćna liturgija i nas trojica, moja dva brata i ja ovde, manastirska, tamo smo bili, i nekako još uvek je bilo dosta mesta i mi smo nekako ušli i stali tu i shvatili smo da je tu u suštini pevnica. Mada je to tako sve improvizovano, to je, onda donesu pevnicu, a posle kad se završi liturgija to se raskloni, tu sad turisti dolaze, klanjaju se. I u jednom trenutku sad dolaze tu ti grčki oci, neki tu monasi, đakoni, ne znam se šta su, ko su. I odjednom ja vidim da se oni sad tu svi ređaju, da smo zapravo mi stali. I u stvari shvataš da si ti, kao kad bi sad neko došao tu za našu pevnicu, stava, onda odjednom se mi pojavimo, pa možda malo
I sada, naravno, kad nama neko stane za pevnicu, mi na lep način damo do znanja da je malo tu guža, pa se malo i nasmešim, da kažem, brate, malo ovako, onako, napravim neku foru, a ne ovako. Međutim, tamo, njih jedna petorica došla, svi onako dobro ugojeni. Znaš, nisu ništa rekli, ali pomeri se vamo, sklonite se tamo. Onako, gledate kao da si u neki uljez, čoveče. A vidi onda sam Sloven, mislim, vidi da nisam Grk. I to mu još dodaje. Znači, to je tužno. Tužno je to. Ali, u ovome svemu su me apsolutno demantovali i ozarili, oduševili, ispunili ljubavlju monasi, isto tako Grci, na Sinaju. Znači, to je bilo predivno. I Jerusalim, i Palestina, i Vitlejem, i sve te svetinje su bile, naravno, nezaboravne. Ali pravo da vam kažem, da zato što sam ja monah, pa me to ili... Ne, mislim da to nema s tim veze. Znači, Sinaj, to Sinajsko poluostrvo, i ta planina je vrh, taj Horib. I taj manastir gore gde se ugnjezdio, Bože, sad ću, mogu da zamislim samo kad smo mi onim brzim minibusom putovali od granice preko 2 sata. A to je totalna pustinja. Mogu zamisliti nekada kad se samo kamilama išlo. Tamo monah koji bi otišao, on bi tamo ostajao, nema. Gde da kreneš? A neko mi danas, aj malo u Mionice, malo u Beograd, aj malo u Valjevo, na Svete Gori, aj malo u Solun, aj malo vama, aj malo nama. Što kaže, zaigra torbica monaška lako. A tamo nema šala. Čak i ovi koji su tamo, vidim, nema tu čestog izlaženja. I tu je, kako smo došli, bilo je posle večernje službe, ali uopšte na to putovanje, znači kroz taj krš, kroz to stenje, da ja baš kažem, gledam, reko čoveče, nema čak ni peska, od zemlje da ne pričam, sam čist kamen. I onako oblikovan, čudesno, gromade neke, pa to, onako neka tamno, braunkasto, bordikasta boja. I stvarno kad ti to vidiš, ti u stvari u tim trenucima na tom mestu, kad putuješ kroz to i kad gledaš te gromade, te vrle ti, u stvari vidi, ti u stvari ni u čemu drugom tu i ne možeš da razmišljaš nego o Bogu, o večnosti, o smrti, o prolaznosti, o veličanstvenosti prirode. To kao da si na nekoj drugoj planeti tamo, nekoj božanskoj planeti. Potresno. I ono, sam taj put je bio kao molitva. Ako bili smo umorni od puta, putovali smo, uzeli smo rentakar i od Jerusalima je trebalo dobri 5,5 sati skroz onako duž mrtvog mora i crvenog mora. I bili smo umorni i onda smo seli, došao je Beduin, pošto to su ta sela, beduinska sela oko manastira, koji još uvijek žive kao u nekom 15. veku, u nekim kamenim kućicama, primitivno onako leže tu na podu. A njima je dobro, njima je super. Zato što su mirni, tu je svetinja, dobro, većina njih su muslimani, ali nema veze. Oni su se čuvali od ove civilizacije, od ove korozije, od ovog ludila. Imaju te svoje tu kamile, naberu malo nekog tu. Ne znam, odakle im neki korov, ona kamila to ovako žvačka polako. I tako im prođe vreme. I svi su u radosti. Znaš, kad ti misliš ono beduini, Arapi, misliš da su to neki divljaci. To su tako divne dušice, neko pitomi, dobri ljudi. Dok smo putovali, znači meni gori srce. Znači nisam ja sebe nešto sad uvodio u to stanje. Znači prosto onako umoram, putujem, onako miran, gledam te vrleti, onako u nekom oduševljenju, nekom božijem strahopoštovanju. Počinje u grudima da mi raste srce. I onaj tihi bol, oni kao onim retkim situacijama kada Božja blagodat poseti, pa to onako tiho boli srce, ali onako želiš da taj bol nikad ne prestane. I to je bila molitva u suštini. Ti tamo kad si, u suštini tvoje biće se moli. I zaista kad ti dođeš tamo, kod tog manastira, i kad pogledaš te vrleti, te čudesne gromade, zapravo ti vidiš u stvari da jedino tu zapravo Bog je mogao da se javi čovjeku. Ništa tu nema, nikakve distrakcije, nikakvog rasejavanja. Samo, znači, Izrael,
na čelu sa Mojsijem, oni su putovali kroz tu judejsku pustinju decenijama i na kraju stižu dobro. Kako su došli? Ali Bog ih je hranio, tamo drugačije nije mogao. Spuštao je sa neba tu manu. I tek sad vidimo u stvari koliko je to bilo neophodno, znači taj narod je tamo sad izginuo, pobjegavši iz Egipta. I tu narod dolazi i Gospod Mojsiju kaže: ne ležite sa svojim ženama 3 dana, da se i vi i one očistite, da ste u molitvi i priđite blizu toj gori, koja je vrlo neobična, ovako ravnica odjednom ovako kreće, kao zid, znači nema ono sad, tačno ti vidiš razliku. I kaže: ne dodirujte goru. A ko dodirne, kaže, nemojte da pašće mrtav i nemojte njega dodirujete, nego zatrpajte ga kamenom. Jer ko zna kakva je to nadkosmička, nadnuklearna energija tada u tom trenutku bila, i kaže, kreće da se puši. Taj horiv da se trese i trube. I narod koji se preplašio i kaže Mojsiju, kaže: Mojsije, reci Bogu, kaže, da malo osmanje, pomirat ćemo od straha. I stvarno kad tamo dođeš, kad vidiš, prosto čuješ te trube i doživiš taj veličanstveni moment u istoriji čovečanstva kada se živi Bog javio čoveku, jer drugačije nije ni moglo. I onda dolazimo u taj manastir, stižemo, bilo je predveče, i taj neki Musa, pravoslavni hrišćanin, Musa inače znači Mojsije na arapskom, na muslimanskom, on je tako zove Mojsija Musa, on, s njega smo kontaktirali još iz Vitlejema, i on je mene, i to je da nas smesti tu među, gde su turisti, u taj neki motel tu, mi kažemo, nema, ja ćemo u manastir, pa nismo sigurno da će vas prime, ma rekao, samo vi nas pustite. I mi se prekrstili smo, uđe smo, već su skoro vrata bila zatvorena, ali pustili su nas, to su zidine, dvoje, troje vrata, malih ovako, i da se uvučeš, ovako debela, sa nekim metalnim onako oplatama, zakucano ovolikim, jer tu su prolazile horde divljaka, razbojnika, i to je čudesno kako ste manastir održao, a kaže, nikad nije bio pokoren, nikad nije bio opljačkan, svi su ga, kaže, štitili. Čak ga je, kaže, i Muhammed, kada je tu došao, osnivač islama, kada je došao, rekao, kaže, dao nekoliko fermana da se manastir Svete Katarine sačuva. A onda čak, između ostalog, i Napoleon kada je bio, tada u tom trenutku je, ja mislim, severni zid bio srušen, jer tu su bujice neki put, skroz je bio devastiran, i kada je došao Napoleon, tu došao sa svojim vojskom, onda je on svoj inženjerce i svoju vojsku aktivirao i dao je naredbu da se podigne i da se još više utvrdi manastir, i još je dao i novca. Znači, svi koji su prolazili tuda, sve raznorazne vojske, muslimanski, katolički, pravoslavne, i ko zna koje, svi su nekako osjećali strahopoštovanje prema tom manastiru i prema tim monasima koji su tamo svoj život razapeli na tom stenju i predali sebe Bogu u velikom podvigu. I zaista tu drugačije nije ni moglo da bude, osim zaista duhovne pune ljubavi. I mi krenemo tamo i popnemo se gore, tu malo ovako labirint u tim kućicama i tim konacima i crkve. Konačno dođemo kao jedna gostoprimnica ovako na otvorenom, blizu crkve, i tu, op, monasi. Završila se večernja služba, oni večeru nemaju, imaju samo jedan glavni obrok, imaju ujutro posluženje, neku piticu i tako malo neku voće, i onda imaju glavni obrok oko 12 i imaju posle večernje službe opet tako neku piticu, ali to je tu, znači nema dva uopšte obroka, ima samo jedan. I oni su tu sedeli i mi dođemo, onako sad ne znamo na što ćemo da naiđemo, znači svašta smo nailazili i u vatopedu i ovamo namo tako neke poglede, mantija, rasa, pana, brada, nije garant uopšte za zdravog monaha. Uopšte to nije garant. Garant zdravog monaha je njegova ljubav koju on izlije ka gostu i čoveku koji je došao tu, makar on bio i musliman, bilo ko. E, to smo ovde osjetili. Nije bilo svilenih mantija i predivnog
vizantijskog pojanja, kao vatrogled ili ne znam šta, lepršavi monasi koji idu u krug, ko balerine. Ne, jednostavno. Bilo je to njih negde oko 12-ak, možda 10-ak, i tu je ovako od nas 10 strane jedan stariji monah, sigurno 80 godina, ako ne i više, lep onako čovjek u tim godinama, onako čista lica, onako neke otvorene ovako oči, izvolite, sedite, sedite. I sad ja onako snebivam se, rekao, mi smo eto došli iz Srbije, jer bismo mogli, a on kaže ovako, osjetio da sam ja, brate, ovde se osjećaj potpuno slobodno. Budi potpuno slobodno. Ali nije to bilo pretenciozno, nego tako nekako iz dubine srca tog starog, namoljenog monaha. I naravno da mi je odmah laknulo. Onda su odmah pritrčali, donili su nam grožđe, posluženje, da tako, nisu nas čak nešto ni uporno ni gledali. I tako potpuno su nas pustili da budemo to što jesmo. Znači bez nekih pogleda, ti sedi ovde, ti sedi ono, neki tipik sada tu. Bilo je predivno, zaista. I nekako ti se raširi srce. A naročito nas je ozario ovaj, jedan monah, možda ne ide da mu kažem ime, pošto to monasi ne vole, najmlađi tamo. Znači nema, možda ima, nema 40 godina. Ovo sve dosta, stvar, zaista je staro bratstvo. On je najmlađi i tu je iguman je i arhijepiskop Sinajski, koji je zapravo kao jedna nezavisna eparhija zapravo. Ali on nije bio tu, pošto je bolestan, kaže, uglavnom je u Kairu. I tu je bio još jedan drugi, posle njega, glavni u manastu, jedan je romonah, i taj monah koji je treći. I zapravo on je tu neka vrsta starešine, a zanimljivo, nije u činu svešteničkom, nego je prost monah. Ali, onako neobično visok za Grka, onako tamnoput, čak nisam bio sigurno da li Arapin, ali vidim on za vreme obruka pokazuje šta sve fino, bez nekih naglih pokreta, kako mi umemo da budemo nervozni i da treniramo svoj autoritet. Znači, ja sam sad tu nekoj, sad je ovako pokazujem i sad oni svi treba padaju nesvest. Ne, sve to tako nekako fino. I kaže, uzmite ovde, dođete ovde, tako dalje. I onda smo ga mi, ja sam ga pitao, on se nasmešio, s tako jednim predivnim osmehom, sa nekim nizom belih, lepih zuba. Znači, osmeh u čoveku je ukras. I čovjek može se zaljubi u osmeh. Znači, ali taj osmeh ne zavisi od lepote lice ili od lepote zuba, nego zavisi od lepote duše. I kad se smirena duša, puna Boga, nasmeši preko lica svoga, tebi kao da se Bog nasmeši. Znači, onda nas je posle liturgije pozvao, otišli smo u kancelariju, znači on je tamo praktično sa rešina. I njemu je to dato. I verovatno će on jednoga dana, pretpostavljam da je teolog, i verovatno će jednoga dana možda on biti mitropolit i tur arhijepiskop. Znači imali smo čast zapravo da ga upoznamo. Jedan tako normalan čovjek. U stvari, danas je u suštini retkost upoznati normalan čovjek. Znači, ništa spektakularno. Samo potpuno normalno. Što to znači? Vedar, prijatelj, pun ljubavi, pun razumevanja, ali neće da te startuje nešto, nešto neće da te zgrabi, da te nešto, da ti se udvara, da te dobije za sebe. Nego prosto takav je, plen. Onda smo popričali i odvojio je vreme za nas. Dao nam je neku staru brojanicu koju je brat tražio, je namoljena. Dao nam je neke knjige, raspitivo se kako je u Srbiji, odakle smo. Znači sve ovo što ja vam pričam, sad je li tako, ništa spektakularno, što je ko zna što bi očekao. Ali samo taj odnos sa jednim monahom koji je tamo 15 godina već, u tom stenju ali sa Bogom, u svome srcu, koji godišnje mesec do dva dana izlazi iz manastira i odlazi tu obližnje isposnice u kojima nam je vrlo ljubazno dao ključ, pregrš ključeva, i otišli smo u isposnicu svetoga prepodobnog Pajsija, svetogorca. Mnogi od vas su vjerojatno čuli za njega, veliki svetitelj 20. veka, koji je tamo dve godine proveo. To treba da vidite, to treba otići do gore, popiti se. Mi nismo mogli se penjemo na vrh, prosto nismo imali vremena i nekako, šta ja znam, mislim da bi se premorio,
moram malo da prištedim ovo moje srce. Ali smo otišli tamo. I tu ima nekoliko tako tih ispusnica, to je sam krš, samo stenje, ali predivno, kao neke skulpture, kao da je Bog se igrao s time, vajao. Znači, nema oštre, u suštini nema nigde oštre ivice. Zanimljivo je da je stenje uglavnom ti kad pogledaš oštro, to je sve zaobljeno. Sve zaobljeno. Prosto kao Bog da kaže, nema ovde oštrine, ovde je suro, ovde je tvrdo, ali je, na neki način, to su meke forme, meke oblici. I to je sve u kamenu napravljeno, kameni zidić, i tu unutra kad uđeš, jedan odar, jedan ležaj, naroda nema dušeka, nego daska, i dobro, preko nje je jedno ćebe ili dva ćebeta, i tu nema ništa. Ali ima Boga. I taj monah jednom godišnje ode na mjesec, dva dana tamo. Ja ga pitam, pošto, eto, to je na neki način moj život, taj isti Hazam, ta umno-srdačna molitva, rekao, ti se baviš mental prayer, baviš se umnom molitvom. A on rekao, smiren, pa kažem, da. On kaže, da, da, rekao, Isusova molitva, da. I zapravo, tim njegovim životom u tom opštežiteljnom manastiru i kroz to njegovo povlačenje. Znači, monasi, oni smatraju da čak i u opštežiteljnom manastiru nije poniranje u dubinu, nego tek kad se ode u samoću u pustinju. To je naravno ta monaška dubina, pošto je ovde mirijanska dubina. Ne možemo sada, naravno, i ovde isto, i tekako može se, ali on kao iskreni monah i kao iskreni bogoljub, Teofil, njegov ime neću da kažem, nije Teofil, on je, pored toga što je u toj pustinji, u toj divljini, u tom veličanstvenom manastiru Svete Katarine, on pored toga ima želju i potrebu da ga ja duboko u srcu razumem, da ode još dalje, da je potpuno sam, da nema čak ni životinja. I da bude sa nebom, sa Bogom i sa svojom brojanicom, i on tu zapravo stiče tu božansku ljubav koju izlio na nas i koju će pamtiti celog života. I na kraju je radosno rekao, pa još ćemo se mi vidjeti u životu. Tako da kažem, eto, mnogi su od vas možda gledali ono reportažu, se ne bi sad ponavljao, ali sve te svetinje su bile divne, ali nekako taj Sinaj, tačno, čudesno je to, znači Bog je izabrao, zapravo to je malo poluostrvo, tačno spoji Afrike i Azije. Znači, spoj zapravo tada civilizovanog sveta. Znači, Afrike i Evroazijskog kontinenta. Znači, tu na tom spoju, tom centru, znači, ništa nije slučajno. Bog se javlja čoveku u toj utvari nebeskoj. Da Mojsije kaže, Gospode, ko si ti? A Gospod njemu kaže, ja sam onaj koji jeste. Az jesam. O on, na grčko. E šta drugo da kaže? Šta njemu da sad nam o njemu objašnjava? Znači, ja sam onaj koji zaista postoji. Koji zaista jeste. Vi ste svi to jeste. To biće zapravo dobio to od mene. Ja sam onaj koji je vlasnik biće, koji je jedino sušto biće. I to se ne može objasniti, to se može samo čuti, pročitati u Starom Zavetu i prihvatiti to i moliti se Bogu da nam donekle otkrije tu veličanstvenu tajnu. I on dao Mojsije kao, jel da svaki od nas zaželi da ga vidi, a on kaže, ne može čovjek vidjeti mojega lica, ostati živ. I zaista ta nadnebeska sila božanska koja je stvorila sve to i ne može da se vidi čovjek da ne se dezintegriše u deliću sekunde i zato Gospod se ovaploćuje i dolazi i na 1500 godina posle tog događaja na Sinaju on se rađa tamo u Vitlejemu gde smo bili u toj prelepoj crkvi u toj štali gde se osjećao i urin od magaraca i stoke
jer na taj način treba da pokaže svoje smirenje, da nije mogao dođe on i u Virodovu palatu, ali nije hteo. Treba pokaže svoje smirenje i kao što kaže, ko hoće bude prvi od vas da bude svima sluga. Tako i mi, ako smo starešine, oficiri, glave porodice, ako smo šefovi firme, da tako nastupamo da smo svi sluge onima koji su nama podređeni. To naravno ne znači da ću ja sada da, ne znam, glancam cipele mom bratu. Ali ću da se potrudim da budem u svemu kao otac. I ako treba izglancat ću mu cipele. Tako i svi mi, tako i šef u jednoj firmi, treba da brine o svojim zaposlenima kao Hristo što je brinuo o svojima, pravo im noge. Voleo ih, umeo da bude i strog. Ne može bez strogoće, ali bez te ljubavi samo strogoća je ovaj svet. Ovaj svet je strogoća bez ljubavi. I mi se tu raspadamo. U krvi i tragediji. I depresiji, i šizofreniji, i lekovima, i psihijatrima. A strogoća sa ljubavlju je zdrava porodica, zdrava firma, zdrava vojska, zdrava država, zdrav namestir. I u toj lepoti Vitlejemskoj, naravno, 2000 godina je prošlo, nije tu baš ta štala, to je sada deo crkve, ali ti u srcu osjećaš da je tu Logos Boži, tvorac univerzuma, inkarniran, otelovljen kao malo detence, tu bio, da je bilo sveže, kažu, u to vreme, pa su goveda tu svojim dahom ga grejala. I tu je bila njegova mati, prečista, najčistija, isto tako s njim tu u toj izbi, a on car nad carevima. I onda dalje. Njegovo raspeće, njegovo pogrebenje, njegova tamnica, put kojim je nosio svoj krst, svaki pedalj tog starog Jerusalima je osveštan. I mislim da kogoda to nije jednostavno, da bi svaki hrišćanin treba tamo da ode u jednom trenutku svoga života, da nekako upotpuni, da stavi taj poslednji kamičak u mozaiku svoga života, da prohoda tim ulicama, da udahne taj vazduh. To je potpuno magičan grad, predivan. I novi i stari Jerusalim. Novi Jerusalim, tu kad vidiš taj Izrael, ja sam bio pre 11 godina, velika razlika. Naravno da zna se ko živi u Izraelu, zna se ko drži novac ovoga sveta i zna se, naravno, se taj novac sliva u taj Izrael i on je prebogat. Ali, oni su mudri. Nije to Las Vegas, nije to, ne, oni to smireno, ali ti osjećaš da je to prebogato. Naravno, zla. I prelep je. Stari, novi Jerusalim je predivan. Naravno, Jevreji su narod koji je vrlo istančan, vrlo kulturan, ima osjećaj za umetnost, za kulturu. I kod njih je urbanistički plan, znači zakon. Ne može to kao u Beogradu, ovde je jedna gromada, ovde je druga gromada, ovde je ovako nešto bez veze, ovde onako nešto. Ne. To je sve savršeno. Ima i visoke zgrade, nema mnogo, ima. Ali sve zgrade su onako onom predivno, kako bih rekao, arabljansko-mediteranskom stilu. U kamenu, ima tu i palata, ima i tog nekog Bauhausa, recimo, taj neki stil 30-ih iz Nemačke, onako vrlo jednostavan, kockasto, sve sa onim običnim kockastim prozorima, ali sve fasade su u stilu. Znači, u onom pločama kamenim, slično kao ovde ovako što su onda onako štokovane, ili kako se to kaže. Čak i veliki soliteri. I to je lepota, da god se okreneš, to je jedan predivan stil. Meni, čoveku od estetike, je to jako važno. Ali, nažalost, u toj svetoj zemlji, presvetoj toj zemlji, nažalost, mnogo tih heklera, mnogo. Ja nigde više oružja nisam video, a da kažemo da su mirnodopski uslovi, da nije rat. Zapravo tamo
rat u stvari kao da jeste stalno. Nigde više policije i čak ima i civila koliko hoćeš sa pištoljima, znači sa revolverima. To recimo nigde nisam vidio. Ako je, da kažemo, policajac u civilu, on je u civilu, ne prepoznaje. Ne, ovdje u civilu, da li je to neka civilna zaštita ili nemam pojma. Ali i stvarno vidiš da je napeta atmosfera i to je bolno. To je bolno kad vidiš i taj neki prijatelj koji nas je vodio, to ste vjerojatno čuli već 100 puta u tim mojim predavanjima, u tim mojim reportažama, ali kaže, ovdje ima toliko mržnje da može da sečeš na komadu. Znači, Jevreji mrze muslimane, muslimani mrze Jevreje, ovi mrze katolike, katolici mrze ove, protestanti one, tu su neki Armeni, tu su neki Kopti, tu su naravno i pravoslavni hrišćani. I tužno je to kad vidiš da na tako svetom mestu da đavo došao da tako zavadi ljudski rod. I zanimljivo je da upoznali smo se i družili smo se i sa pravoslavnim Arapima, to su Palestinci, ljudi koji su pravoslavci mnogo pre nas, oni su pravoslavci od početka. Znači oni nose pravoslavlje, kad smo mi još bili pagani, ono, klanjali se Bogu Perunu na ovim prostorima i na onim prostorima gore prema Rusiji, dok su oni izvorni hrišćani zapravo. I divni su ljudi, pitomi, blagi, puni ljubavi, puni dobrodošlice. Kaže, oče, ovdje su svi protiv svakih, ali kad smo mi u pitanju, svi se slože i protiv nas. Kad je Hristos u pitanju i Pilat i Irod, iako su zavadi, odmah se slože. I tu se vidi zapravo gdje je Hristos i gdje je Bog obitava. Tu. I sada ti vidiš, džamije su svuda i sve to naravno na razglasu. I... Međutim, tu u Palestini, gdje ima najviše pravoslavnih hrišćana, tu hođa očrafi, znači onu džamiju, onaj razglas da je to nenormalno. Sad mi sedimo tu u kući i džamija na neki 500 metara. Znači ti ne možeš da razgovaraš ovako. To je tako provokativno i tako maltretirajuće. Mogu zamislim. Znači ti pravoslavni hrišćani u Palestini, u Izraelu, njima pravo da vam kažem nije potrebno nikakav potreg. Ni da poste, niti da dube na glavi, niti da ne znam, bdiju, niti se mole. Naravno ovo pričam simbolično, onako malo karikiram. Oni samo da ostanu tamo u veri. I oni su se spasili. Kakva je tamo korozivna mržnja zapravo. I stradaju. Stradaju. Tako da, ali onda smo obišli nekoliko ruskih manastira, to su ženski manastiri, na Maslinskoj gori, dole u podnožju, tamo je manastir Marije Magdalene, predivan, u predivnom vrtu, ono je rajski vrt, zaista Gecimanski vrt. I vidiš u stvari da je Gospod izabrao da je to stvarno kao jedna oaza u toj pustinji, prelepa. I taj grčki manastir, taj ruski manastir sa prelepom crkvom, onom carskom iz carske Rusije, onako. Pa onda gore na vrhu, tu je manastir usrkovanja glave Svetog Jovana Krista. I onda ima jedan niži, tako malo manji tu. I tu, kod tih monahinja, toliko ljubavi, toliko tihovanja, svi tiho. One su tu, a su tako tihe, nečujne, kao neke seni koje to bili prisutili s bogosloženjima. Sve su tako tiho, fino. I one, ja znam to osjećanje, odavno sam ga izgubio, a znam to osjećanje kad ti molitva plamti u grudima i kad je blagodat prisutna. Naravno, ja vjerujem da svako od vas koji je krenuo u crkvi osjetio to jednom trenutku u svom životu, to osjećanje Božje blagodati u duši. I onda čim krećeš malo da pričaš, malo da to vrlo brzo iščivi. E, one vrlo dobro znaju. Naravno, imaju duhovnika ih rukovodi. I to su nekoliko tihih reči, vedri pogledi, otvorene oči, nema brzih pokleta ovako rukama, a moram da kažem, to mi je jedan od
moment u životu koji nikad neću zaboraviti, to je bilo gore u, na vrhu Maslinske gore, taj manastir usekovanja glave Svetog Ivana Krstitelja, to je čak i taj jedno udubljenje ovako u podu gde je njegova zapravo glava bila. Mislim, to su stvarno, gde god se okreneš, to je Biblija, to je evanđelje, to je potresno, to je predivno. I sad smo mi tu hteli, naravno, snimamo ovaj, reportažu. Međutim, naravno, možeš da pitaš. Ja pitam jednu monahinju, kaže, pa moramo pitamo mati. Nema problema. I krenemo mi, i pored crkve ovako je red nekih nižih zgrada, ona pokuca na jedna vrata, tu je igumanija, i otvaraju se vrata, i izlazi neko biće, ljudsko biće, a nešto između čoveka i anđela, igumanija. Žena od preko 80 godina, prelepa. Znači, ne znam, čak i fizički prelepa, preko 80 godina. Neke oči plave, onako, očišćene, iskristalisane od ko zna koliko suza na molitvi, naravno tanka mršava, najverovatniji potomak nekog ruskog plemstva, ili prosto, tako je Bog napravio, čistog belog lica, ovako, pogleda nas, i ti prosto ne možeš da gledaš u njoj. Ja sam spustio pogled. Ne od stida, nego prosto ne možeš da gledaš u tu svetlost. To je kao kad su Izraelici, kad se Mojsije spustio sa razgovora, pa je dopao mu svetli lice, čoveče. A on stavlja pokrivalo se narodne sablazne. Kako će gledaš? Tako je ovo čudesno bilo. I ponovo, zaljubljivanje. Zaljubiš se u te oči. Kao što se zaljubio osmeh onog čudesnog mladog monaha, tako se zaljubiš u te oči, u Boga koji je u tim očima. I ona pita mati na ruskom, pošto mati ne zna engleski. Mati, on je otac iz Srbije, oni snimaju nešto. A on je isto kao onaj monah stari. Znači, bez trunke, ne može u crku, ne može ovamo, okreni se onamo, drži ovako, stani onako, pa kude si čoveče? Može. Vidjela li ona da mi nismo neki ludaci, razumeš, nego da smo monasi koji smo došli iz neke tamo Srbije, pravoslavni hrišćani, ja je to malo mi već posedala grada. Shvatila je ona ko smo. To je intuicija, znači enteos, biti u Bogu, enteos. Od enteos ide reč intuicija. Znači kad si u Bogu, Bog je u tebi. I ti onda, ne moraš da ti neko nešto rekao. Ti intuitivno osjetiš. I ona je osjetila našu dobru nameru i naše čisto srce i sve tako. Tako da tu bio ta komunikacija od nekih 20 sekundi. Koja ostaje za ceo život. I zaželeo sam posle, ja što bih voleo da sednemo, da popričamo, i onda kažem, pa ne. Šta da pričamo, šta da kvarimo? Volio bi naravno da vidim u životu ako se to desi, vjerojatno neće, ali ono već u godinama. Ali hoću da kažem, kada čovjek zaista živi Bogom, Bog živi u njemu i to se osjeća. Znači, nije dovoljno samo otići u manastir, obući apostolnik ili pustiti bradu. Nego zaista treba živjeti Hristom, treba i zaplakati na molitvi. Ne treba se stiditi toga. Neki mi kažu, ja oče, meni dođe da plačem, pa se ja uzdržavam. Pa znajmo da se uzdržavaš. Pusti da izađe ta suzna radost. Naravno, nećemo plačemo zato što sam izgubio posao i što me ostavila devojka. Nego ćemo plačemo od ganutosti, od ljubavi Božje. I eto, to smo. Tako da, mnogo toga je bilo i lepog i ružnog, taj čudesni, magični grad. Tamo čak i taj hođa kad peva, naravno, ne onako sa dernjama u Vitlemu, ono je bilo strašno, još neki prozukli razglas, ono koji iz neke kante, sačuvaj Bože. Ali tamo, to smo snimili, mada to nije išlo, to sam snimio kao za pokrivalicu, ako jednog dana budem našao nekog montažera da nam to napravi kao jedan film, to sam snimao tamo u starom gradu,
bila jedna džamija i pojela je hođa. E to mi se svidilo. I, znaš, i kod njih postoji ta neka čežnja za Bogom. Ne možemo reći. Znači, muslimani negde, ako je normalan čovjek, čezne za Bogom. Pa sad, kako su mu njegovi stari ostavili, kakva je vera, to je druga priča, ali i oni čezne za Bogom. I u tom zapevu, u tom na neki način je vapaju zapravo to hođe, ti osjećaš taj istok. A istok je u suštini mnogo krenuti Bogom nego zapad. Znaš, na istoku oni kažu salem aleikum, šalom, to znači mir, mir. To je ono što je Hristos govorio. A na zapadu, zdravo, e, budi zdrav. Znaš da ti telo bude zdravo. A tamo, da ti duša bude mirna. I baš sam uživao, tu sam slušao, ovo, to hođe ste džamije, verovatno i on, negde ovako da kažemo, tananija neka duša, i to smo snimili, i gde god se okreneš zapravo, tu je neki odnos sa Bogom. Tako da i mi, u svom životu, gledajući se na Jerusalim, budemo stalno u odnosu sa Bogom. Znači da što manje ima trenutaka u roku od dana i noći, da smo onako zablesavljeni u nekim stvarima, nego koliko god da smo posvećeni nečemu, da je uvek tu jedan mali delić, u stvari da znamo da smo uz Boga i da je Bog uz nas. To je takozvano neprestano sećanje na smrti, neprestano sećanje na Boga, neprestana molitva, i onda će biti dobro. Čak i ako ima mržnje, baš to zbriga za njega. Amin. Bože, ja da se zahvalim što je učinu nasljeđu na gostoprimstvu. Kao i prošli put, zaista nam je lijepo što smo došli ovdje u ime